poslije. Pa njegov sinovac ubio tog Turčina. Glašem. Ne, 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 nisu uopšte. Ovaj je iz okoline gore Zlatibora. Ovaj odavde. On je inače, kod njega je bio i Karađorđe i ovaj kako se zove. Kaj do Pejka, kod njega u njegovoj druži. Običaj u srpskom, kako smo dolazili, tako i odlazili. Evo ovako, dođi u 5 sati, ću malo da zakasnim. Pa ćemo se čuti. Hvala. Ti si kod Ja se izvinjavam, Dragana, žena, aranđelac, moram da vodim zbog zuba na što se desilo u Beogradu. Do sedam, ja ću da vam podijem ovako ove. Hvala. A inače je to bio vaš pis, vi reke prijatelj, ovo je vaš, je bio vlasnik. To ste reke tako puta. Da, da, oni su oni, mislim, nisu iznajmili to od njega. Jesu. A ja nisam nosio iznajmili, su prodaži šta već. A on ima iznad ovdje ovo stvar. Jeste. Doviđenja. Prijatno. Šta? Ide, poštovanje. Drago mi je sve najbolje. Mogu se... Goran. Zove. Zbog društva, čujemo se. Evo, znači ćemo se valjda. Ja ću sada pozovem samo da prijatelju pomoći. Da se neće. Vi je jako onaj ko misli. Jako onaj. Zna da je stavno. Ko ti je da dodaj do sve? Ima nešto o čemu valja... Prvo stoji 2 minuta. Kad se reći nađemo nekom drugom prilikom pola. Sve ćemo... Sve ćemo i da radimo. Moram da se javim šefu. Prvo, ovome, Aci. A nije Lukas, nego ovaj drugi. Ja si mislim da je žena u pitanju sada. I on smrka nešto. Neka žena. Ne znam sad Aci, ko je Aca. Žena mi je mlađa 12 godina, zato mora da sluša. A ko je Aca? Aca bre, glavni. Glavni bre, koji vodi igru. Nepomljeni. Kaže Milan Vilić, nepomljeni. Dobro. Nepomljeni. Meni je drago. Poštovanje priče, prilike da ponovno se saberemo. A dede vodi mrvicu sa sobom. Ja sam Božedek, Prijedović. Aleksandar mi. Vodi ga. Hoćeš ti sa prijateljem ideš. Ti je za Beograd. Pa da, ideš. Ali ja idem preko Draganu. Izvolite, kontakt moj. Mislim, ako možete vas dvojica, onda vas dvojica. Ako ima mesta, hoću, ako nema mesta, onda se... Mogu li mi dati barijek? Ne, ima mesta, ali mora da platiš 10 euro ulaz. Da, hoću. Ali barijek mogu li mi dati? Da ću ti barijek. Eto, nastaje medicinski problem, što ti kažeš. Ljubarski. Hvala na ručku, a ovaj, mam ti pa vratim. Žagane što su svoj pozdrav, ja molim malo da se ovo problem je. Prijeto, pa. Izginuo sam, moram se sastaviti. I onda dođemo ovdje i onda vidiš što ne teka, narod to ništa. Prijatno. Još jednom, od srca. Jesi ti raspoložen možda neko? Thank you.
Jeli, mogu nešto se da vam? Da, neki fizičari. Kad budemo išli da skratimo do Gabović. Ma nikakav problem za ovdje. Tako da, eto, ja, meni su pitali koga bi, naš, ko bi možda... Ovo ono, kratak slik. Da, tebi. Da, znači kako se rešavi te stvari. Ako skupimo para, znači skupimo, odemo kod Rusa, pošto ne mnogo je sini te para, sini iz Revaca. Mitrovski je 56.000, a ono je 22.000. Šta gledajte vi, što mi se vi vodite? Ja sam ovde odbornik u Lazarevcu, u Aranđelovcu, što se tiče politike. Ko je Frank? Foks, pokud Nove Kraljevine Srbije. A inače radim u klube. Da, borimo se ovde protiv ovih, pa sad. Delujete drugo kulturno opremo, onaj kompanašnje. Da, da. Pa, to ćete zakljivati, ja. Hvala. Hvala, pa, eto. Vidjet ćemo šta donosi dan i noć.